Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Vladimir Dika Zečević, reli vozač i vlasnik nekoliko kompanija širom sveta. Diko, dobro nam došao. Bolje vas našao, dobar dan. Diko, ti si iz braće Jerković, tamo ima nekih tako ljudi koji su i gostovali ovde kod nas. Od njih najpoznatiji Zoran Branković, si upoznao braću Branković? Znam, odlično, Branković, ovi su od mene dve kuće. Mislim, ovi su preživio u zgradi dole, mislim u Jerkoviću, nas u ulici braća Jerkovića, kako se sećam, a sale je sada tu blizu mene, preko puta, par kuće, tu gde sam ja odrastao, tako da ih znam sve. Znam i, mislim, dosta njih znam, ja sam malo mlađi, ne malo, mislim, ono možda 5-6 godina, što je velika razlika kada je si klinac, kada imaš 14 i onda je 18-20. Da li je tačno da je to bilo tako, dakle, da su to bili ono opasni mangupi, da se tu znalo ko može, ko ne može da dođe, šta može da radi i ostalo, da su bila ta neka pravila ponašanja u svakom kraju? Pa bila su, mislim, već smo se dosta toga nagledali, ono, vidimo se učitelji, šta ja znam, ali bila su tako, tačno bila su ta vremena, nije bilo kao sad rasulo. Znalo se, to je tad tek počeo, mislim, uvek su bili ti stariji one kriminalci, počevši od Giške, Ljube Zemunca i šta ja znam, to je već neka stara generacija koju znam, moj čali, moj pokojni strici, šta ja znam, a te mlađe generacije su počeo dolaze tada. I stvarno su, mislim, bilo to tako, bilo su tako, tek su, nije bilo toliko te droge i to svega, gde su oni to radili, tek posle kad je stigla droga, onda se počeo raspadati taj sistem koji je bio tada gde su važila pravila neka ulična koja su se poštovala i kodeksi. Još neki od tih ljudi koji su tu bili, naravno tu i Knele koji se pominje, pa onda naravno tu imamo i Kristijana Golubovića i ostale. Znaš li još nekoga od njih? Tačno jeste, Knele je tu isto iz ulice dole i Kristijan je tu isto iz kraja. Znao sam, mislim, Knele, ja sam bio mlađi, ja sam možda imao tada 30-40 godina, ali tad je ona žar i palio tih te dve godine, koliko se sećam. Vrlo malo, kratko je bio, ali to što je bio, stvarno je to tako otimao i to nekim viđenim ljudima kod nas u Jerkoviću ili bogatijim, otimao je kola, lance, sve ono kako jeste bilo. To je tako dođe, pa su onda išli na košuljak, sećam se na bazen, skakanje, ne znam koji mi je dao, ne mogu sad, da jeste Giška, skoče prvi dasku i onda moraju svi. I Knele isto je letao za njim i sad ne mogu sjetiti da je Kristijan, tako ta ekipa, oni su svi to radili, znači sad 12-ice, ja mislim, gore su skakali, najviše ono što ima na košuljak u skakonica, to mi je bio zadatak i to kad su bili klinice se dokazuju. A to onako nije baš prijatno, sigurno, skočiti s te visine dasku. Da, jel dobro, to tako su dokazivali, da su mangupi i ostalo, ali i na druge načine, bilo je i pištolja, bilo je svačega. Pištolja, mislim, ko tad nije imao pištolja uopšte, imao sam i ja pištolja, ne oni. Tako da, to je bilo tad kultura ta, znaš, taj je prilike i počeo, kad je počeo rat u Hrvatskoj, 1991. kad se rasula zemlja, tad je došlo to, počeli su te, tad prve te preteče sponzoruša ovih današnjih ovih kvazi, kako se zovu, starleta, tad su počeli te sponzoruša, su te počeli da idu sa kriminalcima. I onda ono bilo, gledaju Pikslu i te fore, to su tako se to, ali su bile, drugačije su bile devojke, nisu bile kao sad, to su bile prirodne devojke, koje su ono bile dobrog izgleda, ono, uvek namontirane, obučene dobro, i su uz njih, kao i uvek, kao i sad. Samo što sada je daleko manje kriminalaca i tog formata nego tada. To se zna, to je jasno. Da, ali ti ljudi su imali ipak neka pravila. Nije bilo baš, na primjer, da hoće da udare, ne znam, na porodicu i ostalo. Svakako, ne, nikako to nije. Tad se kaže, postoje su kodeksi koji su bile neke možda preuzeti iz Italije, šta ja znam, nisu nikad se nije udaralo, sve to je bilo pošteno na ulici, znači upucavanja, zolja, dole oko luva, diskoteke,
ne znam koliko su puta pokušali na tetat, na onog, da, ne mogu sad setim, ovaj, sa zoljom, pucnjeve, sve to bilo samo između tih ljudi koji su se zakačili, da je to zvezdarski klan, da je voždovački, novbeogradski, oni braća Divac, ovaj, pokojni, tako što ja znam, oni su ovaj, svako sa kim se zakači, to se rešavalo između njih, a nikad nisu, redko su stradavali nedužni ljudi kao u slučaju u teretani kad su pokušali na šljuku pa kad je ubijena ona devojka. Koliko se sećam, mislim, to je davno bilo, ali ovaj, to je retko su bili netužni ljudi da stradaju ili porodica, a to sada više toga nema. Jesi li imao ti neke takve epizode? Pa nisam, ja sam bio tu u kraju, ali sam ovaj, išao sam u nekakvom drugom pravcu, više me nešto drugo zanimalo, neki drugi, više me zanimalo da idem preko i da radim neke moje stvari, nego što da to mi nekako uvijek me sve vuklo na neki problemi na robiju, a ja sam još bio ta dete, da kažem, ne mogu bi se da poredim. Ja sam imao tada 14-15 godina, oni su već imali 20, a znaš koliko je, ovaj, tada je bio kratak rok trajanja, godinu, dve, tri i to ti to. Ovaj, kao Ludi Đole, recimo, šta sa koliko je završio karijeru. I, ovaj, pa čak i Knele, šta on imao možda 20 ili kusur godina kad je ubijen. Ne mogu sad, baš je bio mlad. Možda 20-21. Da, da. Tako da, da 21, to, ja mislim, da. To da, je tad, nije, to daleko, daleko je bila i policija tada od ove sadašnje. Ove, u smislu da mogu da ove, razreše ta dela, zato što je bila tehnologija daleko ove, iza toga. Nisu postali mobilni telefoni, tek posle došli pageri. Pageri, zlatni lanci, te gluposti, ali ovo, takva je bila moda, mislim, moda se menja. Jesi nosio ti kajle? Jesam pager, jesam. A kajle, trenerke? Jesam, a nisam trenerke, to mi je nekako uvijek bilo džibarski, ja sam uvijek jedan što bio malo korak ispred u smislu garderobe, pa sam kontrašao, ono, kad se svi drogirali, ja nisam, kad su i pušili, ja nisam, ovaj, tako da nisam to vlačio, ali sam, ono, košarice, to imam neke slike, ono, stvarno smešno izgleda, frizure, one, da nisam ni bio ćelova. Da, frizure to su one frizure zalizane. Jest, ne, pa i zalizane je imala veća kosica i to sve, znaš, ono kao, oni su imali onako zalizane, tarzanke uglavnom se tad furale, a ovaj, ja sam imao tako neke isto kosice i to. To je tad bilo u modi, kajševi obavezno, dizelke, Nike Air Maxice, to su ta vremena koje su bila, ovaj, i moda koja se prate, ali oni su strogo kajle, uvučene trenerke. To mi danas gledam i nije mi jasno, ali neko je da uvuku tu modu. I kako kad vidiš tako, ovaj, sutra samo vidiš tu neku, vidiš onu umrlicu, a kažeš ja znam ovog tipa i onda sve ti to bilo jasno. Pa masa njih se sahranjena, mi se sahranjena gore kod mene Cetrovom groblju, ovaj, i ti svi momci iz kraja su tamo i sahranjivani. Ovaj, i, a lično što, čak sam i ono, 5 minuta prošlo nakon što su bili Belog, pošto je bio kum od oca mog kuma. I ja sam tu odrastao na Šavnicu sa njima i to sve vidio sa Gišku, imam i slike s njima. Sve ih sam bio dete. Vozili smo u korvetu, smo hranu ostavili kod tome, tog Grka pokojnog ostavi. U Ozarsku ostavio plava, ne bile, jeste, Mercedes je bio plavi, jes, ovaj, kupe, ovaj, 126-ica, a ovaj je bio, ne znam koje tablice, neke strane korvete je bila namrečka tablica, mislim da je bila Bordo. To smo vozili i onda je on posle otišao na ratište, tada je to počeo i posle su ga ubili, posle par... Da, odmah, posle par... Pa, da, je bilo 5-6 meseci kad je kako otišao. Ali sad tu odrastao sa njima i to sve znam, mislim, znam te ljudi, ali su mnogo se to brzo tada dešavalo. Znaš, nije, mada su i ovi isto imaš taj neki, da je isto bilo brzo sa ovima iz Zemunskog klana, ali to je bilo mnogo kasnije. Mislim, nije mnogo, možda 7-8 godina kasnije, ali to je taj trag toga i ovaj nasleđe ovaj, tog razdoblja koje smo imali tih nevjerojatnih tih par godina inflacije toga svega, tog ludila. Ovaj, kad je počeo Pink i kad je počeo Palma i ta siljanija po televiziji, tad je ovaj, započeo taj sunovrat srpskog društva u celini, a i, ovaj, i nemorala naših devojaka i, ovaj, i ostalo svega. Jer kriminal proizilazi ovaj, iz nemaštine. Taj, što svi hoće odmi sad, kao i sad što pevaju klinci, ali koji klinci, ovi što gledaju na telefonu, mislim, oni su kriminalci, samo ti što pevaju. Mislim, oni znam, tako sve kada klinci pale, ima još uvek sigurno nekih, ovaj, ali to je daleko od to, ima i kao što smo videli sad sa primjeru, ovaj, sa ovim Veljinim, ovaj, klanom i to sve, ali ovaj, to su, ja mislim, to izumire, to zato što sada su mnogo stroži zakoni, i ovaj, policija lakše rešava, dobro, Cikaroš uvijek je bilo i bit će, ali plus što se lakše rešava sve sa tehnologijom. E kako je svima lakše i kriminalcima, tako lakše i njima da, ovaj, da prate i da navataju sve što treba.
Pomenuo si muziku tada, 90-ih, taj turbo folk, kako ga Rambo Amadeus krstio. Jesi li slušao tu muziku? Pa ja sam krenuo da izlazim, još kao, imao sve to, kažem, 14-15 godina, hajk je bio, bio je ono, ta, ne mogu sad seti, baš da razmišljam preke, ja s drugom, da smo išli stalno, uzimao sam fašu Johnny Walkera, u Knez Mihajlovoj, ne mogu seti kako se tamo pri kraju, pa levo. Ne mogu sad setiti, to je bio isto popularno jako klub, Arhaik, pa posle tako, posle počeo... Bio ona i akademija dole. Jeste akademija, da. Ali tamo su išli malo više padavičari. Da, da, tamo to ono više to je bila akademija, mesto, to je bilo ovde kod pravnog fakulteta, kako se ja sećam. I ali posle krenuo se splavovi. I ja sam tada krenuo sa 17 godina, možda, znači eto, to je bilo možda, znači 96, ja sam to 93, tačno se tako uklapa. 17, 93, četvrta, splavovi, tamo kod Nobel s njim, što su sad bile mnogo više, sad gde je sad Kota i da su ovaj tamo, ti splavi u bloku 70, tu su se oni kotirali uglavnom. I dole Dušća, Dušća, tako su išli ti splavi i tu se meni na Lukasa i video prvi put kao klinac, kad je pevao na Lukasu baš, onom pravom, velikom onom seljačkom splavu i on je tu započeo karijeru, zato ga je zovu Lukas, mislim. Tako da sam to sve iskusio, pa, ma mislim, milion tih splava i te seljanije muzike, ja tad se to samo isključio slušao, imao sam tih par mesta da slušao, kao da kažeš neki haos ili neki tvrđi haos, tako, tipa to u centru i tih par klubova, a ono sve tamo po splavima bilo to. Ovo je teška seljanija i turbo folk. Da, tu nije bilo mesta za neke svirke, rock, muzike i ostalo, nikako. Pa možda sve, negde, da. Ja toga se ne sjećam. Ja to stvarno bilo, znači nije bilo moguće, ono, baš ono, baš kao iz filmova što smo gledali masu ovih filmova ili iz Vidimo se učitelje, to je bilo tako vreme. Samo što je to meni ostalo u mozgu, a nema to ko nije, ko sam moderno se sve snima telefonom, pa sve ostaje. Nema tad samo da mi ostaje ovako mi da pričamo ko smo tu odrastali i po sećanju. Da. A kakve su bile devojke tada u smislu prilaska njima, u smislu njihovog izgleda, ponašanja? Pa, devojke su bile totalno, mislim, pošto sam ekspert za devojke, bile su totalno drugačije, naravno. Sunovrat morala je tada krenuo, ali još uvijek su bile normalne. Ja sećam, evo jasno, mislim, sad kada što poredim moju decu, moje ćerke, koje su jedva vrlo dobre, ja kažem njima da je bilo sramota, ja se sećam, sramota je bilo u moje vreme da neka devojka ne bude odlična. Ma, ja sam ja lud, ali ja ne mogu sada da se setim, ali ja sam što pobrkao, ja znam da su svi bili odlični. Ko je bila vrlo dobra i dobra, to je bila težak odrun. I sećam se jedne scene kad se neka devojka iz mog razreda, bila šesti raz devojčica, kakva devojka. Devojčica se je poljubio osmak. Ali poljubio je krvno žvaku i to, kako naš ovo pravi poljubac, ne mislim nešto u obraz. I u holu kod nas, i to je bio skandal u školi, skandal, stvarno bio skandal. Jezivo je bilo, to se pripričavalo, 20 roditelja, brate, ono je krvno žvaku, a šta sad rade? Mislim, neće pričamo šta rade po WC-ima koji snimci idu, da je to jezivo. To sve i govori, a to je, seća se, to je bilo Zmaju, poljubio je dole u plavom holu, kao juče da je bilo, sećam se. Više iz mog odeljenja je bila ta devojka, šesti razred. A taj je bio neki osmak, šta ja znam. I to je bilo, taj je to tako i krenulo. Onda su krenulo ta, onda se heroin je mnogo naišao u većoj količini, je počeo da se tu prodaje i da on je 80-ih bio mnogo nedostupan. A kako su dolazila ta vremena, cene su padle, bio sve pristupačiji. Zato su oko mene, moj mnogo dobar drug, da kažem, jedan od najboljih drugara koji je živo preko puta mene, overio ovaj pokrom, znaš, ono, kad ljudi počeo se drugiraju, oni više ne znaju šta rade, a njega je baš Branković ga je, i pokušava da ga, ono, da ga, on ga je i navato da mi je pokrao te stvari, ja nisam verao, da mi najbolji drug može da krade stvari neke iz kuće, neke pare moje šteki, šta ja znam, i pištolj mi ukrao, da, imao sam te neki tetejac, tada zlatni, srebrni, i ukrao mi to sve, i ja sam optužio drugog dečka, mislio sam, pa smo ga još ispitivali, ono, ubili smo ga od batina bespotrebno, a ispalo je da je on, taj moj drug, što je odrastao sa mnom i ako njega spavali, jer preko puta kuće je drugi, baš preko puta ulice. Da još nekad tada je moj čale držao neku prodavnicu autodjela, pa nam pokrao iz magacina, tamo je znao da stoji, uzeo brdo delova i tako, pa ga navatala policija slučaj kada je nosio kesama i tako. Tako da, i droga je uništila mnoge živote tu, i mog najboljeg druga isto iz detinjstva. Tad je to krenulo da ekspanzija da bude jako brza i velika tog, da kažemo, heroina.
a to kokain niko to su mogla sanjuje samo. To je bilo nedostupno i preskupo, verovatno. Mislim, ja to nisam čuo. A heroin ti je bio svuda. Počeo da ga ima svuda. Kao sad što čujem da je 10-20 eura, nemam pojma. Da je, što bi ja stvarno ono, to treba satrti u korene. Ja sam veliki protivnik toga. Ali ovaj, i sve te, dosta tih momaka je ubila ta droga. Dosta njih. Dosta njih je, im je došla glave. U smislu da su verili da su propali, da su propali u tom u kriminalnom nekom svetu i mada ih je to neke možda i spasilo, ostavili mi živu glavu na ramenu, ali ko je to život kad si narkoman? Da, još jedno isto ovaj, pitanje je bilo, dakle, ti klinci su se drogirali, prvo duvali su lepak, pa šta sve nisu radili da bi samo pobegli od te realnosti i svega ostalog, to je bilo u školskom dvorištu, isto, ali to su bili ljudi na koje smo mi gledali kao da nisu normalni, da su to se gledalo, sve najgore se o njima mislilo, izbegavali su se, nije morao niko da ti kaže nemoj s njim da se družiš, nemoj, sam si znao da ne treba ni da pričaš s njim. Pa znaš kako, ja sam odrastao baš u narkomanskom kraju. I ovaj, meni je uvijek, ja sam gledao, ja sam odrastao s narkomanima. Da li čak i u mojoj familiji, od mog rođenog brata, od strica, pa njegov ujak, pa njegova čerka i tako sam video. Ovaj, od malih nogu sam pratio život tih narkomana vučenih na heroin i na iglu. I tako sam video da to nije, ne treba niko da meni kaže da priča da bi video da nešto loše. Ti vidiš, znači toliko si inteligentan da vidiš da je to nešto užasno. I onda koliko ti mora budeš glup da bi se drogirao i da bi uništio sebi život, a vidiš tog istog, nekog tvog prijatelja ili poznanika ili klinca iz kraja koji se drogira, koji uništio život, koji jednostavno samo ne može da preživi, samo vata ga kriza, kradeno bilo šta, nuditi, skidali su farmerke, garderobu sa štrikova, donosili, prodavali, tada kastofone su išli ko Alva, ono normalno, šta sad ne vredi, sad je svaki auto za auto je predodređen neki radio, a druga stvar, to više nije skupo, ti radi, to je novo 100 eura, šta će ono ukrade, ili navigaciju će ono ukrade koje oni kradu, lome i sve i dan danas, ali to je mnogo manje, sad nešto drugo radi. Ali ovaj, treba budeš mnogo glup po meni da bi se navukao na heroin i da bi upropastio sebi život ili neke gluposti. Ne pričam sad o travi, ali čak i ko je duvao travu, tad je bila već trava u povoju, tad smo mi duvali travu i to sve, ali ovaj, to ti dođe i prođe, znaš, ovo trava. E sad kao, strave prelaze nešto jače, to su, ja mislim, sto gluposti, nego jednostavno prelazi, bilo je one klinaca što ste da se dokažu da kao neko kako moj drug navuče na heroin, da će onda se skine tako što će onda se navuče. Što ja ne znam, ja isto nisam probao, niti znam, tako da, mislim, ja sam probao par puta, ali to je bilo smešno i ko zna šta. Tako da, kad sam ja to video, da, mislim da nisam uopšte teo da idem nekim dalje puta, što kako si klijent, sve probaš. Ali, ovaj, ali ti što su kao teli da dokažu da to može da se skine, to je jako ko se jedno nauči, jedan narkoman, uvijek narkoman, to se kaže, i to je tako i ostaje, kao i za prostitutu. I šta te je nagnalo... Pretpostavljam radoznalost da to probaš, ali šta te je ubedilo da prestaneš? Probao sam zato što smo svi mi ti, kako smo duvali travu i tamo vamo, onda kao neko iz društva koga je navuko, da li iz Oki, da li neko tu koji je to već valjao tada u to vreme, ovaj, je donosio to i kao to je do jaja, probajte, to je odlično, to je taj fazon, međutim, meni se to prvo, pošto je ovako brz, prirodno, meni se to nikad ni svidelo, uopšte, a drugo, to sam probao na nos, to naravno, tek kad se ubodeš u venu, to dobiješ pravi taj feeling. I ovaj, a četvrto, to je treće, ko zna šta je to što smo uopšte i probali, a četvrto, ovaj, meni na to pitanje ću ti odgovoriti nime, zato što ti kažem, video sam te ljude oko sebe. Ja sam ono, mene uvijek zanimao automobilizam, kola, ovaj, neki drugačiji drugi život i drugi devojke, znaš ono, da, neki drugi kriminal i to sve, a ne taj seljački kriminal da se namučiš i da kradeš ovaj, gaće po terasama, to je smešno. Tako da sam video kako ti ljudi propadaju i zato se nisam naučio, i kako su moji najbolji drug kako je propao i preko puta moj drug, i ovaj, masa mojih drugova koji su živjeli sa mnom, koji smo zajedno bili, ne sada je pričao neke priče koje sam čuo od drugih, znači ja sam to lično gledao i doživeo. Tako da, samo kažem ti koji nije dovoljno, koji mogu, moraš budeš glup da bi to uradio. Eto, ja nemam drugog reći uopšte za njih. Ja to nema nikakvog opravdanja, nema nikakvih, ovaj, kao, počeo se drogiram, imam neki problem. Pa svi mi imamo neki problem i smo imali, pa rešavaš te probleme, tražiš soluciju, a ne da se drogiraš sa heroinom, mislim, to je dno dna. Jesi li imao tuče?
Jesmo, jesmo, kako nismo. Kao mlađi mnogo, znaš, ono, bilo je drugače vreme, zakače se u školi, u onim parkići su bili plavi, crveni, otku znam i odavde, ovi od ozgore, znaš, a to su bile drugače tuče, nisu kao, mislim, bilo, izvali su tad noževi, to sve, ali, to je ostalo, znaš, ono, to su te tuče, završi, ferke, i, koliko dobiješ, šta dobiješ batine, ne dobiješ, šta je drugi, to je gotovo, a sad, ako prebiješ nekog, koliko se ja puta sad dobio krivičnu prijavu ili prijavu, sad lupiš šabar, dobiš krivičnu prijavu. Znači, s to vreme ubili su sve sa zakonom, što u jednu ruku dobro, a s drugu ruku je nije dobro, da svi budu cavice u društvu, ali tako je. Mislim, sad je druga vremena. Ali ta nije kakva policija, kakve gluposti, ovo za žene, ovo što su izmislili, ovi feministički, ovi teror na nama, što sprovode. A dobro, to je totalno, to ćemo pričati nekom prilikom, to je neka druga priča, ali to tada kao prebiješ, ja sećam, koliko puta ono kao drža mačina, skide si to, to normalno, to se zove silovanje, brat. Ja sam kažem, pa ja to ne bi sad uradio za 100.000 eura. Te, to, naš, ono, s devojkama. I to je bilo tad normalno, to je bila kultura, jednostavno. Znači, bez toga ništa, da dođe šamar, bam, ili ono, skide se na neka galama i to je to, ono, nešto, ti si s njom, i to je, vi ste posle kao momak i devojka, i to je sve okej. Okay. To je tako bilo. Mislim, meni se to dešavalo maso puta. A to, mislim, promenilo se vremena, to je opet bilo pre 30 godina, da kažem, i više tako. A šta ti kaže, ti kad tako njoj kaže, šta, je li bilo da odbije? Ma, ne, kako odbijenje? Nema odbijenje, a to se smatra, mislim, to se znalo koji se tebe kamo radiš, koji, i to su ta, kao sad ove starlete, e, to su tad isto, tad su te početke što se guze da budu s kriminalcima i što vole sa tim opasnim momcima, oni su to i očekivale i dobijale. A normalna devojka koja, koliko sam imao vaso veza već od mojih 18. godine, koje su normalne devojke, koje ili idu u školu i su fine porodice, a ove što su raspuštenice i što su isproblematični brakovi, šta ja znam, uvek imaš neke, znaš da imaš, uvek ima neka priča. Ili su se vukli po ulicama sa takvim ljudima, onda su oni za to bile, i znali su za to i bile su spremne. Tako da ima masu, mislim, masu, ima masu primjera. Oko toga što znam lično, mislim, ono što sam video. Na te, čak ono kao dovede neka devojka od jednog dečka je dovela, sećam se to, dovela je neku drugaricu, klinku i izašao je dečko od te devojke što je dovela tu svoju drugaricu, izlupo je toj drugarici pršo Mari od u sobu i završao posao, dok je ovo to sve. To se zove silovanje, mislim, ono baš. Tako da, ovi svi ovom iz Gajbe smo izašli i to je to. Da se ne bi našao, ne bi bilo, nisi glup, čak i tad je to bio problematika. Nego nisu ta prijavljivali, znaš, ko... Da, bilo je sramota. Nije samo sramota, brate, ona je zna zašto je došla. To je normalna devojka, ona to ne bi ni dozvolila. Koga boli dupe za par šamara. Ti kad, ono kad oće, oće, a kad neće, neće. Nego, eto, to je samo bila ta kultura i to što su, možda je bili straha. Jeste, sigurno su se i one plašile toga. Kao one što idu pa gledaju po peljaru. Znaš, ono, kad se izađe u kafić, ona mora gledati u peljaru celo večer. Gledaju piksel, tako se govorilo. A što? Pa kao da on, ne znam, pitaš mi mnogo, brate, ono kao, ona ga sluša bespogovorno, a on je kao mangup, eto. Mislim, meni se lično to sviđa, pošto ovo sada otišlo, baš je pretera. Sad je suprotno, sad je suprotno, brate, znači neću da pričaš šta ljudi, da mora pitaju ženu, sme da opere auto, sme da kupi auto, sme, ja to ne mogu, uopšte, ne kažem da nema nekih tragičnih slučajeva i to maltretiranja, ali uglavnom to se svodi sve na cigane, a oni to ubacuju u prosek nama i ima budala kao što ne sad ubiju u Crnoj Gori, ima ljudi koji se odlepe, ne kaže, ima ljudi što batatiraju što su pijanci, pa batatiraju ženu i decu iz čiste mira, tuku, ono dođu kući pa je tuku, pa ovo pono, ima i toga, ali to je, mislim da nije to toliko baš koliko sada, ja lično sam imao prijavljivanje i bio sam 2 meseca u pritvoru, sad skoro, pre 2 godine zbog lažne prijave i nisam, skinuli smo to sve, ali što sam mogao, ona ne odgovara, odgovara prekršajno za lažnu izjavu, a ja sam mogao dobiti 2,5 godine zatvora. I kad smo sve dokazali, meni rekao advokat, pusti, nećemo da teramo dalje, zato što su njeni mnogo jaki, ovamo namo, kaže, ajmo, sporazumećemo se, nećemo mi nju, nećemo na tebe više, to je to, eto, tako se to završava. Mi smo samo sa malo izvršili digresiju, zato što, kad smo već apropo te priče, a tato, kakva riba ode, ubiš od batem plaviše, onda ode u Muriju, oni kažu samo, kao, dobiš prekršajnu prijavu, uznemiravanje javnog reda i mira. To znam, a sada, brate, ja znam
drugar, ovaj, njegova žena bila u reality ovom seljačkom i ovaj, ne ona kineska verzija Pinka, nego ovaj, pravi. Što se svi palovi, džiberi. Kod mene je zabranjen Pink u kući, inače osim ako neki film ide, to se zna kod mene, to je tako. Već od tih 90-ih. I, ovaj, i njega je prijavila retroaktivno da je lupio šamar pre 2 godine ovaj, i da je psihički maltretirao. I onda su neki iz Blica, kako se sjećam, glavni odgovorni urednik tako iz novina, su po to pogurali, dobio je krivično, ona je bila unutra, što to smrlja u realitiju, izašla je i on je dobio zabranu prelaska mjesec dana. Evo, to je znači dečko, što mogu i da navedem imenom i prezimenom, nikakav problem. Ali ovaj, tu u Stepi Stepanović. I znači ljudi se čudili, ali eto to tako funkcioniše sada. Tako kak je tada da neko što prijavljaju te gluposti. Pa i onda kad se upucaju na ulici, to je ti. Ovaj, razni kriminalci, ovaj onaj klan, to su policajci odrađivali, samo baš ih je bilo briga generalno, ono, kao, nek se reši to. Da, dođu da odrade svoj posao i to je to. Sad će neko da se osveti za ovo, imat ćemo onda dva kriminalca manje. Jest, tako je, i onda ovaj, pritom, ako ga navete, onda jednog bace u CZ i u zatvor, to bi još bolje, ali nije to bilo toliko, mislim, i forenzičari, sve to bilo mnogo niže nivou nego sada. Tako da je sve bilo mnogo teže, smešta policija bila sa kečevima i to. Ja sam stalno bežao u Muri, stalno, znači od 14. godine, 15. nisam nikad stao u policiji. Dobro, ja sam uvijek imao te Citroene, te brža kola i od njih to je smešno, mislim, ja kako vozim, ne možemo voditi ni sad, ni tad, niko ne možemo voditi nikada, jer vozim mnogo bolje od bilo koju od njih. Ovaj, to javno tvrdim i kažem, ali ovaj, sad ne meni razloga za tim, nego ovaj, nisu bile ni kamere, šta sad ne moram da te jurim, sad gde god da dođeš vidite s kamerama, pošto se Srbi naravno nisu ni bunili za ovo. Samo te pusti. Pošto ja pustite da dođeš, gde će da dođeš. I šta, mislim, nemoguće čak sad, ovaj, jeste moguće, ali to baš mora mnogo dobro znaš da nema tih kamera i to sve da bi izašlo, tako da nema ni potrebe. Ali tad je bilo stvarno smirija. I bilo mnogo manje saobraćaj u gradu, da. Tako da si ti ovaj, mogao da bežiš kako si hteo, da li je to bilo popodne ili je bilo uveče, tako bilo smijurija, mislim, koliko puta, mislim, nebrojno to znaju mortacije, svi živi znaju, o tome ćemo praviti i mislim da ću sad i sa Sašom Malhametom praviti neku seriju, tako vidit ćemo, već radimo na tom projektu. Ovo. A kako, ako ti vidi tablice? Pa, uglavnom smo imali svi stranci, te divljaki, uglavnom. A tablice su bile i one, čak i one i BG, kad su one su bile na šugave, da ima 66 cifara, koji su jako teško prepoznatljive, znaš, nije to kao sad, da ono jasno, da, zato se ovo i pravi sad da bi videli kamere i sve, ono je bilo zgusto, treba se 3 broja, petokraku 3 broja, tako da je to bilo jako teško da se vidi, ali su mogli se vozili strance. Da li te divljake takozvane što su ukradili preko ili stranac kao stranac auto, ali to i što ti to vredilo, mislim, nikad ono, ne možete naći, samo ga parkiraš to ili ako baš neka prelika frka ide u delovo i ćao, to tako je bilo vreme. Mislim, tako i Beli pravio pare i svi živi, mislim, tamo su počeli sa tim kradnim kolima, mislim, to se zna, nije to ništa, nikakva tajna, niti bilo šta. A, da, i bilo je isto ovo što smo pominjali, da se ubijaju, da, ne znam, da nosi kovčeg nečiji, a onda posle toga da njega, posle 7 dana, da njega nose ovaj, u kovčegu. Bilo je, toliko su se brzo stvari odvijale. Pa ima neki frapantan podatak, ne znam koliko je rekord ubijeno kod nas u nedelji, ne znam da li je bilo oko 30-ak ljudi, ali to je, takve su bile te ekipe. I ovaj, voždovački, zvezdarski, zemunski, ovamo, znaš, sve su to bile razne ekipe koje se kačaju sad oko tih prevlasti na tržištu narkotika i reketiranja tada u masi je bilo. Ovo je pa Knele što je radio po kraju kad seti koliko je skidao ovima tamo, neću sad mislim da taj čovjek je tu i da nas šta je, kako im je skidao. Mom drugu uzimo, znam, on kupi pištolj, ali svaki treći dan uzimo. Svaki treći, to se znači, ovo mom, mnogo mi je dobro drug. Neću da navodim ime da ne bi ispodaj cava, ali brate, svaki treći dan uzimo. Pištolj. On kupi, dođe, sedi u kafiću, ovaj dođe, a, gdje si cavo, ajde, daj mi tuku, ajde sad lepo i to je to. I još uzimo i kola, da s koji ovaj, baš uvijek bezobrazni imali su love, pa su vozili ono, ovaj, jaka kola i to mi uzima par dana i vraćao. Znači tu iz kraja, pišto ima kao da mu kupovao. I to sve oni dobri glokovi, tad su bile po 5000 maraka, što ja znam kako sećam. I šta, uzme tako, vozi auto i vrati? Pa njemu ako ovima nisu vraćali. Znači, kome se uzme, to Kajla, kako ti vrati? Da. On to posle prodao, ili šta ja znam šta radi, ne vraća se to ništa, Rolex se ne vraća, auto se ne vraća, auto se prodaje u delove. On mi je išao dalje išao na Kosovo ili išao tu u Srbiju se seko odmah, da li kod Belog, da li kod bilo koga, zavisi koji auto. A uglavnom su bili Mercedes i BMW u to vreme.
kao što smo gledali onom filmu ovaj sa kako se zove oni Rane. To. Da, Rane, jeste. Da. Kada od te sedmice, to su bila ta kola, to je tako i bilo. Mislim, ono što je, to je malo pre, to je prebačeno da mogu da vide sadašnje generacije, pre kako to je izgledalo. Bukvalno ta inflacija, ta glad, to ti protesti, to sve, to je bilo jezivo. A onaj Audi smrti, je li to? A to je kasnije. To je kasnije, dobro, to su ovi izmislili Zemunci. To su oni, oni su to... A 90-ih nije bio neki auto smrti baš? Ma jo, ne, tad su bile sa Čekuše. Tad su bile sa Čekuše. Znaš ti sam da su i onog... da su ubili ovog ispred kluba inženjeri, tehničara, pa su onog raznali... Čentu, pa su ovog raznali gore ovog... Rade Medđed, tako nešto da, beš. Da, Rade Medđed. Nego su noge su odletli ispod džipa, ono, ovaj, s tim što sad bile, nisu bile na daljinski ovo kao sad, da na telefon detoniraju, nego su bili na sat. Na tajmer. I na tajmer, tako je, ono, nagađen i nije, znaš, mogli da povredi ovaj, slučajno neke prolaznike, to nije, sad civilne žrtve su bile moguće. Ali, ovaj, tako su oduvavali. Znači, i onog dole isto, što je ubio Ljubu Zemunca, kako se zove. Goran Vuković. Jeste, Goran Majmuna. Isto su ga jasno, samo isključivo sa Čekuše. Samo sa Čekuše. Ali njega su probali više puta. Ne, pa on je, on je mačka sa 9 života, njega su probali 100 puta, ali ne može, koga da nišane, što bi rekao Arkan, ovaj, koga da nišane, nema mu spasa. Mislim, ne priča sad ovi državnici, to sve, to su država je država, ali priča za te ovaj, kriminalce, to je iz tog milija, nema tu ovaj, mnogo sakrivanja, niti bilo šta, pre kasnije će, jedno može da se pomeri zemlji. Pošto za sve njih je granica je kraj, obično. Da, a Arkana niko nije smeo da pokuša da ubije. Jel, to je oni kad nisu pokušali, da ali kad se dogovorili, kad se dogovorili, njih četvoro, petoro iz te ekipe koje on reketirao i koje ovaj, i kad se osilio, ovo, ima sad dve verzije, kao da su ti neki biznismeni u to vreme, biznismeni ili da je država kao da ne bi otišao Hag. Sad šta je tačno, ja ne znam. Ovo, i to samo kao što su gluposti da je živ, mislim, kao što je zemlja ravna ploča, mislim, tam ti to isto. Ovo, tako da ne znam, ovaj, ne mogu sad precizirati ko je to, znam ko je organizovao, što se priča po kularima, 100%. E sad, ovaj, kad su se to dogovorili, tad je pljasnut. Eli je popustilo moje obezbeđenje. I malo pažnje. Znači, pošto ali to on si... kriv? Što je... Pa kao, pa ko je kriv? Ti određuje svoje obezbeđenje. Ovaj, nije to predsjednik države, naš faraon, pa da ne može da ti određuju ekipa ljudi koji se bave time, koji ti nadgledaju. Mislim, ja znam, ja sam bio tete, pratio sam Tita kad je bio u Hamburgu, pošto je imao hamburgeru stalno, ovaj, kad je dolazio, varili su šahtove i na svakoj zgradi gde prolazio je bio sneperista. Tu nema zezanja. A mislim, bi prodajemo Tita sa bilo kojom hindijalac, to je smešno. Ali ovo, generalno, tako kad se radi obezbeđenje, to tu ne može, teško i retko. Ajde, Kennedy je što je rokulacija, to je druga priča. Ali ovo, država, opet i država tu. A oni su, jednostavno mislim da se osilio previše konkretno, pa da je mislio da znaš kao ništa ili se možda pomirio s obilom. Ne mogu sad da pričam, ali mislim pre da se opustio, da je to prava definicija. Njegov, odnosno njegov prijatelj koji je tada ubijen, Manda, Milenko Mandić je, njegov sin je bio nama gost i rekao je da su zvali iz Koletove ekipe i rekli su kao da pretili su mu, kao on je tad bio mali, nije imao ni 18 godina i zvali su kad je ubijen Arkan i kad je njegov otac Manda ubijen, rekli kao da ne priča po gradu, da oni imaju veze s tim i ostao. Pa ja kako se sećam jeste, između ostalih je iz Kola, to je Zaveri bio, tako da mislim da to taj opet prelaz na celim gradom bilo u pitanju, pošto ovaj počeo da uzeo, znači one što je na silu uzeo titulu, onda s Obilićem i tako, znaš kako to ide, sudija pretisa i to završava se, tako da je čovjek je preuzeo sve poslove i jednostavno, ili je teo da uzme njihov deo kolača skroz da ih ostaje bez ičega, pa su im dogovorili, ili ovaj je počeo da se previše osilio, su videli da će da se raspline, da to nema kraja, pa ga možda pljasnula država. Kao što su Prasno i Đinđića, ovaj što se za ove priča, da su ga oni, to je smešno, to bez organizacije neke države ne može da bude. Da li neke tajne službe, to sad, ovaj, ne mogu se ja da kažem tačno da znam. Mislim, to se ne pretpostavlja, nego se zna da je to tako mora da bude za te ozbiljne ljude sa ozbiljnim organizacijama.
Tako da iza njega su, neko stoji iza toga po meni. Po meni to je odlično mišljenje Skoma. Da, ali eto, pomenuti Skole i on je brzo likvidiran posle Arkana, možda par meseci i to je to. Pa, čuo sam da je to samo krvna osveta. Da, mislim, a druga stvar, tad su se probudili oni, mislim, Arkan je tako isto neki 2000-ih ubijen, kako se sećam. Da, on je 2000-te 15. januara. Jeste, jeste, zima je bila, a tad su se probudili Zemunci. Tako da, tad su oni počeli da, baš da divljaju. Tako se to tako poklopilo. Nekako oni se nisu s ovima, ove su vratili onda iz Francuske gde su bili, ono kad se malo magupirali, ali to tamo ne može se magupirati što nije Beograd. I ovaj, možeš neko vreme. Ali, i onda mislim da tamo kad su njega kupili su ovo, a druga stvar opet ćemo se vratiti to da je to država, da je bila iza Legija, gde je stavio za njih. Ja sećam kad se ja vratio, sam bio u Nemačkoj 2 godine, tada 3, nisam se ni vraćao ovde, i kad se vratio, oni, ja gledam šta je ovo, kogo se ovo kurči sa ovim kolima, idu sa rotacijama, a ne smije izustaviti interventne, niko. A nas notitiraju to ozme, tad su te baš, ono, kad ti izradi iz kola, prvo ti lupiš o Marčinu, pa te pita nešto. Ozme ti kažu, nije kao sad, su onako polufilni. Sad se malo mršta, tamo ne, ja sam stariji, ali tada Šamar obavezno dobiš od interventne, skoro, mislim, mi svako što je tako nešto malo, izgleda drugačije ovo, ono. Mislim, baš briga za Šamar, nego tako je to bilo. A njih niko nismo zaustavili, znači šta to znači da je država iza tebe. Kao i ove sad, skoro. Što je bilo tako. Da. A kaži mi, jesi li imao ti neki kontakt sa Arkanom, nešto? Ne, da si ga video nekad ili da? Moj stric jeste, oni su čak bili u zatvoru zajedno, ali ovaj, pošto je ekipa ta sada u Šalnica, ne znam gde su bili, negde preko, pošto moj stric krao dosta, ovaj, i radio to u Šalnoj, što ja znam i Gajbe, tako da on je bio s njim, ne mogu, ja ti kažem, samo Gišku sam vidio i Belog sam znao isto, pošto smo mi bili u tom automobilizmu, tom autosvetu, i moj otac spokojni i ta cijela ekipa za Šalnice, tako sam znao odlično, mislim, odrastao sam tu sa Belim i Gišku sam, kažem ti, ono, kralje su, uzimali smo kola i to sve, tako da ih se znao, ovog nisam znao, mislim, on je, i drugi je bio već svet, tad je već mnogo ojač. A da li je Beli stvarno dao? Beli je finansirao, oni su tako bili opsednuti s tim Draškovićem, čak i, mislim, to je bio jedini kontraš, odnosno Slobu. I onda kad se, ja mene razočarao, ja sam bio klijent, sam požao da jednu tituču prve redove, i to kad je bio taj 9. mart, ja sam bio, kao, eto, koliko sam imao, 14 godina, išao sam tamo i nikada neću, zgadio mi se kad, iako sam bio dete, ali on kao, otišao popio se gore na Narodno pozorište, sećam se, i i viče juriš, znaš, on je sa njim, oni da i obezbeđenje, i on zapali se jednu kola i otišli, a mi još te kao se bijemo sa Murio ceo dan, dok nije izašla vojska. I onda, znaš, ono, i posle kad ga je Slobe još jednom uapsio i kad je izašao iz zatvora, kad je kod Cava počeo priča, mi što se vide Cava i sad, svi znamo kakav izdanik i šta priča, onda je promenio tu skoro sploču i priklonio se SPS-u u to vreme. To se jasno, mislim, ima snimci na TV, ne pričam o gluposti. Tako da bi tada on razočarao, međutim, mnogo bi to veliki pokret, mnogi ljudi su, puštili su brade kao on, to je baš bilo naš, tako da Beli jeste, da, i davao je šakom i kapom lovu, i Giška se za to založio, i on je bio ta struja koja je palio na taj četnički kao pokret, ponovo da se oživi, njih da bi oni davali lovu, a između toga je profitirao i on, naravno, pošto sad znamo koji su biznismeni, koji su lovi. Da, ali, da, kad pomenjemo Gišku, da li misliš da je on tamo da su ga namestili da strada? Joj, to su sada, brate, ja to ne mogu da, stvarno, to je samo možda, kao kad priča gluposti. Ili to što je bio hrabar, išao je prvi, pa je, eto, desilo se. Neki su priča da ubijen s leđa, što je, ja ne, niti su radila obdukcija, niti bi, ja sad to mogu kažem, neke dokaze, nisam bio tamo. Meni je rekao Toma i pokojni, da je ubijen s leđa, kao da su ga ubili. Eto, onako, ubijen s leđa, onda to znači odradila država. Sad ne znam iz kog razloga. Ne znam, možda se ne bio pravio... On je bio protiv režima. Pa ne, jes, naravno, pa svi su oni bili protiv režima. I Arkan je tad bio protiv režima. Samo onako malo nežnije. A on je bio jako protiv režima zbog te struje koje je radio dobro. Belog su prvo ubili. Pa onda sve njih posle. Beli ti prvo, da kažem tako, to političko ubistvo zbog direktno finansiranja SPO. To se zna, mislim, to nije ništa novo. Da, i to je bila poruka, verovatno. Poruka, i to ja, tad u to vreme kombi sa Čekuša, opet rekao, nema kamera, nema ništa, ona ulica smešna, malo, do mene moj Gajbe je to 200 metara.
Mislim, ja tu da sam baš prošao. Ja sam motorom, sjeća se kojuče da je bilo leto neko. Tako da, da, bilo. Leto je bilo, avgust. Da, jest, jest, da, leto. Da. Sjeća se bilo, ja sam imao 45 godina, ja brzo otišao kod tome, mu kažem, pošto, mislim, njegov ono, kum je bilo, što ja znam. I ovaj, i on njega su bili zbog toga, zbog finansiranja. A sad Gišku, zašto su bili, ne, on je tek došao bio iz zatvora preko, da ne bi postao neki možda, da ne bi suviše ojačao, da ne bi postao možda heroj ili zašto, ne znam, stvarno nemam neko mišljenje da zašto bi gubila država koja bi interes, jer tamo mogao bi mnogo više da pomogne ovaj tom narodu tada tamo, mada je sve to bilo izdato, ali opet on je otišao dole, ovaj, do, u one kraje, krajinski dole iza Knina i to beše ono Glina i šta ja znam. Jeste, u Glini. Jeste, stradao, tako dole, da. Tako da. jeste, sećam se koji juče da je bilo. Ne, u stvari on je u Gospiću. Gospić je stradao, jeste. Stalno su išli u Gospić, jeste, i tamo je bila ta linija odbrane, tu da. Negde. I njega, on je bio čovjek u prvim borbenim redovima, ali nije rat isto što i ulica, između ostalog. Znači, drugačije ratovanje rata, a drugačije ulica, ulica je ulica, ovo je ovo. Tako da, to možemo samo da nagađamo. Svi što pričaju, mogu samo da pričaju gluposti, po meni. Osim nekog što ga konkretno. Možda ga ubio neki steperiste iza, neki ustaški. Ko to zna, mislim, to su priče raznorazne koje kolaju sad bi se samo da bi se pričalo. Ali to ne može niko zna sa sigurnošću. Da, i bilo je tu još tih likova koji su, ne znam, onda ubistvo, ta neka varijanta tih ubistava koje su bila još 80-ih kad su počela, pa onda 90-ih to ubistvo u Nani koje je kao početak faktički te klanice gde se pominja. Pa možda neki čak i 86. i 7. su počela teka prva ubistva, a su oni više što se sad pričao 100 puta. Da, Rubežić kad je ubijen. Jest, Ranko, jest. Da. Ali gledajući sada milion gosta koji su mnogo kompetentniji od mene ljudi da pričaju o tome, i službe, te DB prava, ne sad ove što se zovu, ove bijacije i to što mi naredili Amerikanci, po meni treba se zove državna bezbednost, kao i tad, i su slali da eliminišu ustaše i ove koji su bili proustaški raspoloženi, a to je radila država, pošto je bila jaka državna bezbednost, a sada se digne frka, oni kad procuri nešto iz neke službe, da je to CIA ili naše ili bilo koje to opšte, kao kako to je, ali samo da pogledamo slučaj Bader-Meinhof iz Hamburga, i gledam, ili pogledamo film iz 72. iz Minhena, s Olimpijade, kad su pobili Jevrine. Znači, do jednog su našli, oni su ih pobili jednom greškom, imamo namo, ali sve organizatore i svi je Mossad našao, da za 10 godina, da za 5, da za 3, svi su pobijeni do jednog. Oni su osuđeni, neki su odveli do Izraela, a neki su pobili gde treba. I to tako radi prava državna bezbednost i to se tako radi. Pa da je Tito živ, sigurno ne bi imali ovo kurčenje po Kosovu sa šiptarima, mislim, to je jasno ko dan. I recimo, da kažemo, i od 91. kad se sećam, nikada ću zaboraviti dnevnik i mi gledamo kako, kako se preziva naš... Milorad Komrakov. Ne, Komrakov je bio naš voditelj, nego taj ustaša što organizuje oružje iz Mađarske. Špegelj, jeste. I oni su mu stavili kameru, brate, u to vreme. I crno-beli snimak puštaju na dnevniku i niko nikog ne hapsi, brat. Nema vojske, nema državnog udara, nema ništa. I šta onda očekuješ? Dobro, mislim, to opet ima duboko pozadino zašto je rastorio Jugoslavije. O tom potom ćemo pričati, ali zna se, mislim, ništa se nije desilo. Nije došla vojna hunta na vlast ili vojska ili da se napravi državni udar da se to račisti. Znači, samo kada država to dozvoli, to se tako i dešava. Tako da, prava država, kao što je jevrejska država, to jest Izrael, rešava to tako kao što su rešili više puta. I dan danas, mislim, ovi su iskručali palestinci od rakete, ovi njima tri, ovi njima sramne, brate, pecela i to se tako radi. A dobro, mi smo i slabi, mislim, jevreji drže ceo svet, pola sveta, celu Ameriku, u svakom slučaju, mislim, je stalo u Americi. Oni tamo to drže i imaju lobby, imaju neograničene resurse, ali opet ne zaboravimo da su oni manji od Srbije i da ih ima 6 miliona. Eto. I šta mi je da pričamo dalje? Znači, su organizovani da se pomažu jedno između drugo. Zato, tako to radi država. A naši su slali, ono, po Švedskoj, vamo nam u Nemačkoj, da ubijaju Australija malo, i to posle kako je slagala država, kako je Tito umrao, onda je to sve ponestelo polako i oni su se počeli vraćati u Jugoslaviju, tada, mislim, ali najviše u Beograd.
Ja su odatle i došli, najveći diskriminacija. I onda je bila ono što Bata Trla je rekao. Ja nisam čuo za hrvatsku kriminaciju, za slovenačku, mislim, to stvarno nisam čuo. Ja sam bio ima Bagarić, eto. Pa, ja ne znam, stvarno. To je kum Ljube Zemunca. Ima ih par, ne reći sada ono da nikom ponižavam, ali ja ne znam, znači možda ih ima par, na ovom su naše stotine i hiljade koji su, koji su potekli iz Beograda. Ili Srbije, uglavnom. Da. Dosta njih je došlo, što ti kažeš, u Beograd i koji nisu odatle. Eto, Boris Petkov, na primer. On je jedan od tih. Pa onda imaš, Zemunci. Ja kad sam bio, mislim, ajde da idemo malo dublje nazad, kad sam bio dete, znali smo se pucače glavne Jugoslavije i uglavnom svi kriminalci bili Crnogorci. Mislim, kogod ih voljeli, ne voljeli, ja je lično, ja sam mislio Crnogorac po reklama, ali oni su to, što stalno su nešto pucali. Da li dole, da li Nana, da li NATO komandi, da li oko Franša, šta znam, uvijek su bili neka pucali. Ašanin Vukotić. Jeste, to je ta ekipa, a oni su to. I onda su polako njih počeli da potiskuju ovi naši beogradski momci koji su tada stasali. Jer nije tad više počeo da poneste taj kodeks poštovanja kao nekog starijeg ili straha od nekog. Tako, mislim, ja se niko nije plašio. Nego na sve nasrto, možda mu to je došlo do glave. To što mu je došlo neki, kako sam čuo, te neki prijatelj sa nekim kome se on magupirao. Darko onaj, da. Moguće, da tako, opet to su priče, ali to je sve jako moguće, pošto on je ono baš i divljo, baš i divljo, baš ono u zadnje vreme baš i počeo, tako da ti što su dolazili, imaš ti iz Niša i ono što znam što ide u Švajcarsku, što drže i što ja znam, ali ovi iz Beograda su počeli potiskuti, a Crnogorci su prvi počeli pucaju tamo svako, ko nije imao pištolj. Mislim, u Crnogori ko nije imao pištolj, to je smešni dan danas imaju, a kamoli tada. Tad je svako morao da ima pištolj i to tad se nije pražalo, oni su baš bili pucači poznati i to. E, posle toga, to su, kažem, kraj 80-ih, onda su ovi naši došli, što kaže Boris Petković, da su neki došli u Beograd, neki su se vratili od preko, neki su bili beogradska deca siromašna, koji su trebali da preko noći se, što se tada i radilo, samo što se to trošilo. Oni su otimali ovde, ovamo davali kocka, splavovi, žene, skupa kola, znaš, tako da to ide jedno s drugim. Oni koji su interesantni, oni su, da kažemo, kratkog daha, eto, Knele, Mihajlo Divac i tako ti likovi. Jeste, Divac je ubio onaj bokser tamo, glupo su zakačeli, eto, i Šisto Crnogorac. Njega je ubio tamo u Putniku, na Novom Beogradu. Pred meč, u stvari jeste, merenje je bilo. Ma bilo merenje, neka glupost, je sve što kao što me, to je tad bilo, kao što me gledaš ono, to je tad bila ta kultura, niti koliko ga gleda, niti, znaš, ali sam ja bio klinac, nisam, znaš, evo da se to posle malo već promenilo, ja sam otišao, to je bilo to, šta me gledaš, samo što sam bio u drugi fazi, ja sam išao se pare s ribama i mamim, znaš, ono, gledaš da izbjegneš te probleme, to samo donosi metak i problem, neki, uvek na kraju. Da li ovako, da li sa zatvorom ili sa, da te bez veze tako, znaš, uvijek se mora da budeš četvoro oči otvore, potom da je splavima, tipa Brodarac ili ti jedni seječki splavi tu sad oko ušća, pa najgore kada Brankovom ostali su i sada, samo neće, sad se mnogo toga izmenilo. Bilo je tamo i Okade, Cigani, ne sjećam se više imena, dosta ih je bilo tu isto, ali to je sve bilo, to je samo ti miriše na problem. Kao i Nani uvek. Kad dođeš, bolje ideš kuću u 4-5, nego ideš na prisilno, brate, dalje, da kao ono, chilluju. I uvijek bude neko stalo malo, pa i kod mene one diskoteka Luvi, što ja znam. Ili čak i 54-ka koja je popala. Jeste, taj Luvi. A Luvi, pa to je za to živi, mislim, to je ispod mene 70 metara, mislim, nema šta. I tako da znam to. I tu su to počela ta prva pucijeva i tu su se jurili, tu su dolazi, ali tu dolazi tu problematiče momci, pa onda dođe neka druga ekipa i tu uvek neko nedužno možda nastrada. Mislim, koji nema veze s tim ili bar nema veze sa njima uopšte. Da se ti baviš nečime, to je tvoja stvar, ali sa njima nisi u ekipi, niti to sve. Ja nikada nisam teo, mogu da budem nikada nisakim u ekipi, jer ne trpim ni autoritet, niti da imam nekog vođu, tako sam uvijek sam za sebe bio. Zato sam otišao sam u Nemačku i sam sam radio što sam radio. A još ovo da te pitam, dakle, za te 90-te, tu je bilo ljudi koji su se bavili, eto, boksom i ostalo, evo, Šijan, pa Gidra, i oni su isto nastradali. Pa ne, oni su bili sportisti koji su ušli u kriminal. Nisu ne bili kriminalci koji su ušli u sport. Tako da su oni iz te snage svoje, kao Ljubav Zemljaca, što niko nije mogu dobiti na fer.
Ovaj sigurno ne mogu u Goru Majmu da ga dobije na fer. Mislim, to se znalo. Ali ovaj, oni su iz tog sporta, iz te svoje snage prešli u kriminal, da, zato što su sportisti bili tad bedni. Mislim, a i sad, mislim, koliko bokser zarađuje to. Samo ovaj glupi futboler zarađuje. Ovo je niko drugi. Stav, mislim, ovo je ajte na neke možda košarke. Sport je uglavnom, pogotovo u Srbiji, jako slabo plaćen. Tako da su oni, i to su bili oni momci što su trenirali po kraju, znaš, ono, teretani, vamo namo, to ste počeli socijalne teretane, znaš, ono, grudi, biceps, leđe, triceps, ramena, noge, ali sa pauzama po dva minuta između svake vežbe. Da, da. Kad se setim. Klasika. Da, da, pa da, to je bilo smijurija. Tako da, ovaj, oni su iz toga prešli u kriminal i bili su jako uspešni u tome. Ali ovaj, to dođe glave, pre ili kasnije. Da li država, da li neki suparnički klan. Znaš da je bilo čak i ubijanje iz kompleksa, ono, kao iz emocije, nemoj, aj sad ovaj se mangupira, sad ćemo, ono, misli da je jak, ovaj da mu pokažemo da nije jak, pa ga pljasno, mislim, to je tako išlo. A kad si ti otišao u Nemačku? Bo ja sam otišao 98. prvi put, sa 22 godine. Sam. I kako si se snašao tamo? Pa, ono, počeo sam, ušao sam u neku ekipicu, ono smo malo radili te zlatere i šta ja znam, i butike, dok se nisam snašao i ono, posle prešao na kola, ovaj, dok nisam unormalizao neki, to je, mislim, dosta vremena je prošlo, samo što sam ja radio mudro i pametno, tako da, ovaj, nikad nisam imao neki veći problema. Ja sam ih znao čak i tada, kad treba se stane i kada se, ovaj, i čim to poče neka priča i s tim seljacima iz Kruševca i šta ja znam, onda ovaj, da ne bi bilo, ja sam tačno osjećao kad poče da se hvale i da lupete gluposti se povlaču. Ja sam uvijek bio na, ovaj, za vožnje i za logistiku tog prevoza i šta ja znam, to su imao uvijek stražare i šta ja znam, da te radiš žutaru, da radiš, to je zlataru, da radiš neki butik, da se prazni do koske i šta ja znam, skupi to je bila tad kultura, tad i tad je to moglo. Mislim, to je sad smešno uopšte da pomislim, kad pričaju bajke kao da ovdje prodaju kao šaniranu robu, možda samo se smeš, mislim, toga nema ništa, još dođeš kao taj stan, a on ima 30 dela, pa mi smo to radili, jesmo radili, odrasta sam na tome. Tako da toga ti možda imaš 5 istih odela, 3. I to različite, znaš koliko ima, tamo kad uzmeš. Znaš kako se uzima, ako žrk uzmeš i no, ubacuješ sad u auto ili u torbe, zavisi da se, da nema alarm, nema alarm. Tako da to sada, to su samo priče za, to sve kinesko ili eventualno tursko. Da, i sad ima toliko tog obezbeđenja i svega i svačega. Pa, i... tad je to krenulo ovaj, sa tim kolima, to prvo, to je bilo, ali to je bilo priča pre 20 godina. Kakvi, mislim, sad, ovo, i sad to udaranje u izlog i to sve. I to kako su ovi, kako smo mi svi to radili tako, onda se to sve ojačavalo, onda se ojačavalo obezbeđenja. I da kraj kraja vas počeo se sklanjaju robu koja nikad, sad na kraju, sad im je samo preostalo da ulaze kao i Pink Panteri, to su samo momci koji zove Pink Panteri, to su razne ekipe iz raznih gradova ili iz raznih država koje rade, nego oni misle da su to jedne te isti. Da li bi bilo zanimljivo za javnost. Ali sad samo možeš da uzmeš na pljačku, da uđeš ovaj, ili na bezobrazno konu Italije što su radili, ono, baš ono, da im se snime face, ne vidim neku svrhu, ali možda su neke iz Južne Amerike, ko zna, mislim, nemam pojma, da to tako radiš, da se vidi, uvijek se to mora vodi računa. Ovaj, tako da to uvijek bude problema, neki pa ono kad lome, ono i pukne staklo i seku se, nalaze, znaš, ono, nalaze se DNK, ostao niko ne zaboravlja ništa, ni posle 10, ni posle 15 godina, ni posle, mislim, zastare ta dela, ako neko nastane, ne bože, neki čuje, da, nešto, ima onda, ubistva, onda ne zastareva. Neće zastare kod Nemaca, ovo, kad, znaš, sad se digne velika frka, drugo sad su, viš kako su onda ispratili, ono iz Japana, ili što ja znam, iz Dubaja, ne može, bro, to je treba da imaju odakle mi deo uopšte. Oni su pratili frame po frame i našli su sve gde su bili, šta su bili i šta ja znam. Znači, drugo ljudi pravi greške sa tim taksijima, šta ja znam. Bicikla, skuter, ovaj trotinat, šta ja znam. To sad tako, ali nema, to je vreme prošlo. Tako da što se tiče te krađe, tad to je bilo to drugačije vreme. I mnogo su teže da su ljudi donosili, samo što ti su ti što su krali tada, oni su nosili ovde i donosili se i potrošili za 2 meseca ili mesec dana, na splavovi na to, na kocku i vraćaju se bez dinara. Ja sam moj ukradio drugačije malo, razmišljao sam, ja to su teško zarađene pare. Što god mi pričali, to su teško i to u sreći nema. Mislim, mogu to samo da kažem, da toga nema nikada da se naprave pare, jednostavno ti stari zavet kaže ne kradi, mislim, nije to džabe.
Da, i te pare, ali koliko te je nosilo to kao još samo ovaj put, još samo ovaj put? Pa ne nosite zato što ti to, ovaj, to su samo brže pare, nisu lakše, ali su mnogo veće pare, odnosno na što možda radiš mesečno ili čak ili godišnje, ili što ja znam, normalan ovaj čovjek koji će da radi nešto, ti uzmeš za veće 10, 15, 20 hiljada maraka ili eura, što se isto mu dođe. Ovaj, a, ili 20 ili 50 hiljada, a ovako za, ovako mora daš koliko za to, pogotovo u Srbiji u to vreme, mislim, u Jugoslaviji uopšte. Čak i u Nemačkoj, mislim, neki ima 3 hiljada eura platu maraka, a ti uzmeš 50 hiljada, 20, da se rastali te. Mislim, svako od nas, ali koliko vas ima, znači ima tvoje, troje, četvro ekipi, ovaj, zavisi ono šta se napada, mislim, ko je. Ali to su vremena prošla i to možda samo se zaboravi, a drugo, opet ću ponoviti da je to bar po meni, u mom slučaju ovaj, da su to proklate pare, od toga nema ništa. Eto. A, kako izgleda kad bežiš od policije u tim situacijama? Što? Pa, no, sigurno je bilo da su vas jurili. Bežiš zato što ja mnogo dobro vozim, a drugo kad bežiš, nema tu bežanja mnogo. Ti moraš pogledati policiji odmah. Nema to kad dođe za tebe, te bajke, ovaj, onda si gotov. Ali kad je pobegneš ovom i kad se menjaju kola, da imaš dva, tri, zavisi šta se rade, mislim. Ali generalno i kakav je rizik, da su to, da su zlatare, da su neke, kad su butici, kad se radi noću, tu se radi sve na tiho i bez neke galame. A ovaj, a to preko dana i to sve, to se radi drugačije. Pa imaš motore, imaš, mislim, razne, tad je moglo to, jer nije bilo kamera, toliko je, opet ponavljam, a sada je to, možda neke velike investicije ili tipa podmornica se dođe tamo kroz neke kanale ili dođeš avion dronom neki koji možete da podigne, tako može. Ali sad pobeći u bilo kom gradu tipa Beograd, Prag ili London su, da smo naj, mislim, da su kamere najgušće postavljene, ovaj, teško. A bežanje policije ti se svodi na to da se pobegne odmah. Ako ti pojure, ako se pojave tu, mora mnogo dobro voziš, a obično lopovi koji su krali kola, ovaj, su dobro vozili. A ovi što, ovi pucači, ovo što vidimo, na primjeru, Bat Traje, koga su ubili za Audi 80 u M3 ili petici, mislim, smešna priča, stvarno. To daš gas jedan i ćao, i otišao si. Ali eto, oni nisu znali da voze. A ovi koji su to radili, oni su znali to da voze i da, ovaj, i uvek su uzimali angažovali su vozače koji su, ovaj, krali kola, koji su dobro vozili. Znaš, sad ne baš možda kao ja, ali su dobro vozili, dobro su vozače, zato što, ovaj, mora da uđeš, niko ti neće dati za takve stvari da neki indijalac koji ne zna vozi. A policija se mora skloniti odmah. Kad im zađe za leđe, njih su uvatali. Zato što i oni voze dobro, drugo pokrivaju grad, treće, ovaj, imaju brza kola. Po Nemačkoj pričam, šta ja znam, i Švajcarska možda, možda i Švedska, ne znam, ali ovaj, za Nemačku konkretno znam. Nisu naivni, lako se, ovaj, komuniciraju, mnogo ih ima. To se digne opšta frka. A si menjao kola, je se dešavalo da slupaš taj auto kojim bežiš? Nema slup, ne sme se slupa, ja nikad, zato što ako slupaš, onda su ti našli DNK neki ili otisak ili šta znam. U to vreme ili da zapališ auto ili nešto? Pa dobro, nisam, ovaj, i to se dešavalo, ali ovaj, to je bilo, ovaj, bespotrebno, nikad nisam imao te slučaje da je nešto tako, to je bila opcijana mogućnost, a generalno, ovaj, mi nismo upadali takve probleme, zato što je to sve bilo dobro organizovano. Ovaj, tako da nikad se, ja mislim konkretno, nikad se to bila te neka dela, bi to trebalo da radiš. Ja se to napravi prevelika frka onda. Znaš, kad zapališ neki auto i nešto, ja sam jedno zapalio, ali ovaj, to je veliki problem, jer onda oni jure iza, znaš, oni ne znaju zašto je to zapaljeno. Da li samo zbog toga, ili možda neko ubistvo, ili šta ja znam, to se izbjegava. Što manje, što tiše, što manje, to je manji problem. Mada to nikad i ti, ako ti nekom ukradeš 500-600 milijana eura robe ili maraka, ovaj, to je problematika, ali opet što manje posle, sve štete okolne. Da bi se to, znači što nežnije, što manje i da se skloni. Tako je to bilo. I ti si imao, naravno, i otvorio si neki biznis u Ukrajini, i to baš tamo gde se dešava rat u Hersonu. Tako je, Kakav je tamo kriminal? Tamo je ovaj tvrdi ruski kriminal, kao što gledamo. Tamo oni su baš, kao što sam već rekao, emisije prošle, oni su beda i ovaj, počeli su od krađe Lada, šta ja znam i to, ono, pre 20 godina krađe su Lade, to masovno i šta ja znam, ta njihova glupa kola je ruska i dovozili su iz raznih zemalja u Rusiju i tamo u Ukrajinu.
I ovaj, ali kriminalni, mislim, oni su brutalni su i ozbiljni, sasvim ozbiljni i robije, tako da izbjegavaju, ali generalno, koliko sam ja video, mislim, ne, ja nisam učito u tom svetu više uopšte, me to zanima. Ali jedan pričajući s ovim drugom i, ovaj, i to sve koji, zašto su zatvore ljudi i šta rade, brutalni su oni, oni baš onako, oni su i dalje, zašto su mnogo, oni su bedni. I onda, što je veća beda, već ti kriminal, to je jasno, mislim. A policija, pa onako, mislim, nisu, isto su, nego velika je država, znaš. Jaka je policija, ali ovaj, jako ih deru od robije. Znači, šure ih da im uši otpadaju. Za neke gluposti što bi Nemačka dobio opomenu suda, a ovde mu je 5 godina robije. Baš bukvalno tako. Što je ovde 5, tamo je 20. A kako je tamo što se tiče prostitucije? Mnogi govore da je to u stvari, evo sad ovog rata pričamo, ovaj, da je to bilo u stvari najveći taj rezervoar i proizvodnja prostitucije u Evropi. Prva je prostitucija, ja se sećam ovaj, kad se otvorilo, kad smo imali Jugoslavije za sve ove, ovaj, ozbiljna zemlja, sve istrče cijel blok od Čehoslovačke, od Mađarske, tek smešno ne poredim, Bugarske odvratne i Rumunije, i Rumunke su prve dolazile i Ukrinke, još tada, 90. sećam se koji uče da je bilo. Znači, tako da je uvijek i dan danas najviše, mislim, mi se to nije promenilo. Uvijek su imali da oni su sada kao toliko brane Ukrajince, samo su gledali kao kurve, to je prostitutke, da budem fin, i ovaj, ove njihove muškarce su gledali kao jeftinu radnu snagu. I ovaj, sad je to sada, pošto je ta kao, taka euforija, da se to sada kako oni njih kao vola, to je opet duboka, iza je duboka, ovaj, duboki razlog zašto to radi sada, to znamo da je to, nema veze s tim. Ali generalno prostitutke Ukrajina, Rusija. Ali masa, mogu da kažem, mislim ja tu ne koristim te usluge sve, ali znam ono kroz priče, kroz godine priča s ljudima, s ovim, s onim, uglavnom su Ukrajinke. Neverovatno. Ali mislim i lepe su, ima i toga i, ovaj, i mnogo ih ima. Mislim, ne zaboravite da ih ima 40 miliona njih. Tako, a Rusija ima 130 miliona, 140. Ko zna, mislim, one branijaju. Ko zna koliko ih ima, ali ovih ima dosta. I tako da, i lepe su im žene. I lako ih obrlati sa neke, neke možda nisu to htjele, možda jesu, nisu, ali one su, oni ih već gaje i vaspitaju od malih nogu da budu ovaj u tom fazonu i da, da samo gledaju, da iskoriste svoju seksualnost, lepotu, ovaj, da bi sebi pridobile korist. Sad, da li kao jeftina prostitutka ili skuplja, ili kao sponzoruša, da suvali negde ovaj, samo kako koja je pametna. Ali odande konkretno dolazi jako veliki broj. Rusija manje više, evo da kaže slobodno 30-70 u korist Ukrajine i Rusije. Ne priča sa drugi. Ako negde imaš Ukrajinke i Ruskinje, to su ti 30-70. Možda, možda čak sad malo zato što je teže za, za ruske da dolaze zbog viza, inače uvijek su im trebale, a ove sad dolaze ovako. Tako da je ovaj, to ti izvor jeste i za, za Evropu napunili su ih sa prostitutkama. Da li u Nemačkoj isto kad si bio tamo, isto bilo tog, te grane da kažemo, da li se tamo bave Nemice time ili dolaze sa strane, jer znamo da ajde muškarci su odavde vazda išli u Nemačku tamo da radi i ostalo, ali kako žene prolaze? U smislu, misliš na prostitutke? Da. Pa, ja sam obilazio onako iz Eze, pošto sam tamo u Hamburgu, to je bio kao najpoznatiji grad, bio sam u Frankfurtu, bio sam po svim tim pufojima, takozvanim, gde su prostitutke, šta ja znam, obično sam bio sam, i s drugarima sam išao vodio, to ideš, gledaš ono kao sobe, su, šta ja znam, pa gledaš ribu koja ti sviđa. U svakom slučaju, Nemica ima, ima garavih dosta crnkinja, ovaj, ima azijatkinja, ali to mora se paziti da su verovatno pola njih operisani, bili su muškarci žene, ovaj, i ima tih istočnih, ali da kažem, sad najviše ima da kažem, tih, kad su već skinuli vize za Bugari i Rumune, Rumunke i Bugarke. Ovi to su bile onako, da kažem, i ciganki, one bez zube i ovakve i onakve, ali generalno njih dosta ima, Nemice su već neki drugi nivo ovaj, i u toj prostituciji, oni su i skuplje i šta ja znam, i ono su bezobrazniji i tako. Tako da znam, mislim, zbog ovih što su ih i držali, to sve. Neki ljudi koji sam poznavao. Tako, ali vidio sam, znači uglavnom se to svelo na taj istočni blok, da Čehije su bili jedno vreme u modi, možda 96, tako, do tih 2000-ih, ali nekako su im rasto standard, onda je to mnogo, mislim, nije toliko bilo kao sad Bugarke i Rumunke, ove kojih ima mnogo i dananas i biće, mislim, ali sad, sad ih ovaj šiju krenke.
A koliko, evo, odavde isto devojke idu, stalno se taj Dubaj pominje da se bave tamo tom prostitucijom? Pa, one, to se zna i to je jasno, mislim, to samo ko to što priča kurir i Pinki, te gluposti, te starlete, one idu u Dubaj, idu u Švajcarsku, e sada koliko zarađuju, koliko te njihove priče, one mogu pričati 500 eura na sat, a realno dobio 100, a sad ne znam za Dubaj, ne znam, da li po njima vrše nuždu ili kao što znamo već da to, one potije, one devojke porto potije, ono pokreti toalet, šta im rade tamo, da li me naše su uglavnom nosile malo i drogu, imamo namor pa su popadali oni što su isto ih pohapsili, ali generalno idu samo zbog toga, isključivo zbog toga, sve te što se tamo slikaju, uglavnom, ajde neću kažem, ogradit ću se možda 10% da je... Fitness instruktorke. Ne, to važi, a ove što idu sa sponzorima. Znači, da mu to opet dođe na isto. Sada je pričao kad neki odvede dečko, devojku, ono, sad kao ja što ću s mojom ženom i što ja znam. I što ima nas takvih što odvedeš, da i taj Dubaj ni skup, ni to neki bauk više, kao što se mislilo. Ali te konkretno to, ta slika, ti hoteli, gliseri, jahte i gluposti, to je jednako prostitucija. I to su lepe devojke i one to naplaćuju. S tim što nijedan od njih nema love, to se zna, ali oni isto tako troše bahato, tako da... Ali šta, one potroše se? Pa, troše, ne znam gde, stvarno ne znam gde, one uglavnom sve su na grebanje, grebu se za klop, ali jebi ga, ono da kažem, taksi, pića, izlazci neki put same, garderoba, ako si skupa prostitutka, moraš skupo se oblačeš, mislim, ne ide, ne može se obući na bulevaru za 2000 dinara, mora da se obuče za, mora se kupi Louis V neki, mora nešto se ima nešto malo skuplje, tako da to pod njoj raste cena, ali sve te priče, te švajcarske, to bila sam tamo, radila sam ovo ono, kao što vidimo i u ovim reality mesiljačkim, da su uglavnom su te devojke koje su bile, da kažem, 90% su bile prostitutke. Sada one koje se nađe, to nek se nađe, koje se uvredi, nek se uvredi, ali ja ne mogu sada da kažem, čak mogu imenom, ali neću da sada pričamo, jer zna se, čak i one same to u stvari kažu, oni to i ne kriju. Jer to sad postalo toliko tužno da sada uopšte čak nije ni sramota da kažu se prostitutke. Kao to je okej, kao. Čak ja znam koliko znam i moji drugarice koji su isto prostitutke, dosta ih imam onako, baš dobro, drugarice, ne da smo imali neki odnos to, nego znam da ove na kraju nađu i da se udaju da ih neke budale ožene, brate, i zaprose i to je meni prosto nevjerojatno, tako se sve se izopačao, se promenio sa vremena, to je bilo nezamislivo, mislim, kad sam ja bio mlađi ili bio oko te stare generacije, neko ženi kuru koja javno se izjašnjava kao kurva, prostitutka, mislim, to je suludo. Ali vremena se menjaju i sve ka tome ide. Tako da te devojke, uopšte ih nije sramota da kažu se prostitutke ili eventualno kažu se starlete, mislim, što je jednako tome. Ili je jednako možda sponzoruše, to je isto prostitutka, samo što je onako ima 2-3 sponzora i malo više možda uzme love ili ne mora da bude stoliko momaka kao ova. Eto, to je jedna razlika. A ove starlete su, mnogo njih se su potekli iz tog miljeja i da su sada, mislim, znamo svi mi koje su te, samo jedna, dve, ako ima, koje nisu bile to radile. Mislim, u svakom slučaju sve šibaju kokain, sve su pijane i sve su izoperisane kad budu rodile tom nekom papku dete, ima da se šokiraju. Ima da je tuži kao onaj u Kini, oni što su tužili za ono što tuži ženu koju su rodila ružno dete, mislim. Jel, one svi imaju nekad i sad, pogledaš ih, masu njih, retko će nađe, ma nema retko, ja ne znam ni za jednu. Eto, ne znam, bukvalo ni jednu koja nije bila da rošava, da li nosata, da li ovako, da li onakva. Ali to ne vredi, oni mogu da se operišu ako hoće, ali glavno ne mogu promeniti taj nemoral i to loše ponašanje i taj to zlobu. Glavno, mislim, koliko mora budiš, kakav stomak mora da imaš da bi to radio. Ali to je opet to je posljedica tog te nemaštine i toga svega što svi hoće sve preko noći. I što oni to nama promovišu na, da li na Pinku, da li na Happy ili uglavnom na tim televizijama, da je to okej. Okay. Jel da to nije okej, ne bi to ni bilo, to je jasno, mislim. A oni to se nama uteraju u glavu od 90-ih, kad su nastale te televizije. Da je to normalno. Od tog vremena, od tih upucavanja, od tih mangupa i kriminalaca, da su išle s njim takve devojke, pa sad, ali bilo su drugačije devojke, nije to bilo tako uopšte. Tad su one išle s njima, da bi se videla dobrom auto, bi se provela, da bi otišla na večere, na izlaske, a sad njima cilj da im kupe stan, onaj krš stan tamo u Beogradu na vodi, ili na Vračaru, ili bilo gde, znači imaju već neke druge ciljeve.
Ali nijedan nema cilj za ljubav ili da, da bude s neki dečko koji se sviđa. Koje, ok, ne treba bude neki debel koji je nesposoban, ali opet mora da ima, ne, nije ni sada sve ono će za futbol, ali mala bara puno krokodila. Ne može, mislim, koliko je lepih devojka. Nije ovo Prag da imaš pet dobrih riba. Ovo je Beograd da je, da je prepune su desetine hiljada njih takvih. A tih frajera što oni jure sa lovom je vrlo malo. A i tih što je malo, oni su već oženjeni i oni već imaju, mogu samo da ih malo iskoristi, da budu s njima i da malo daju neki dinar na milioneru, da da par hiljada, par hiljada eura ili da kupi neki auto ili neki stan koji ima desetine miliona koji klepio na kombinaciju, da mu da je kupi stan za 100.000 eura, to je njemu smešno, a ona misli da ga je kao ono prava budalom, a njemu je to ko sad meni i tebi da smo otišli kupili ne cmok, nego šibicu. Eto, to je takav odnos. A, kada si bio u zatvoru, u pritvoru ili šta god. Pa bi kako, da, kako si se osjećao, dakle, prvi put kad si nogom kročio, pa tamo kad si shvatio da si, da si ti u stvari zatvorenik, prvi da si robijaš. Prvi put sam otišao u Nemačku zatvor, možda sam imao tako, to je bilo ovaj, 2000-ih, ovaj, bio sam mjeseci po dana u pritvoru, ne sjećam se, ali ovaj, nisam nikad, bio sam ovde, kao klinac, 30, 40, 15 godina sam bio ono po dan, dva, malo te tukli, u Muri ste tukli ovamo namo, nešto, nešto oko gluposti nekih, ovaj, ništa to nije bilo, dan, dva, veče, ili, ili, pardon, ili, ili dve večeri, i to je to, a ovaj, u to u Nemačku sam prvi put bio oko mjeseci po dana, i ovaj, navikne se na, mislim, zatvore za ljude, a ovaj, ali to nisu ti ruski zatvori ili ukrajinski, ili šta ja znam, ili ovaj srpski 2000-ih. Sad se to sad sve ovaj, baš zatežuje ovaj, iz Evropske unije, ljudska prava i šta ja znam. Ovaj, pa evo se njih gledam, vozim se na Savi i gledam most nam sija u duginim bojama. Ovaj, Adin. Jeste, tako da, eto sad sve normalno u zatvoru, ja sam bio u Ljubljani, to je jedan najbolji zatvor koji sam bio, ne jedan, nego najbolji, to se zove hotel, imao si dva puta po sati po šetnju, ovaj, telefon je bilo kao, telefon si imao slobodno, free, da zoveš koliko imaš para, a svi su imali sobe telefone, svi smo imali, televizor obavezno, DVD, CD, dva puta po sati, po sati po šetnju, sati po trenirao, ozbiljna klopa, ozbiljna kvaliteta, i ovaj, tuširanje svaki dan, čak puta, dva puta dnevno, i šta je još bilo, teretane, bilo 3-4 puta nedeljno, posle neke budale, posle potukli, pa su malo to ukinuli, a paket si mogao da nosiš koliko je težak, nebitno, ne gleda se ne teži, samo da prođe, a novi naši komunisti, samo prođe skener, a ovdje komunisti bio sam u CZ-u više puta, ovo je komunizam koji je ostao komunizam, mislim, to se vidi po našoj državi, ali ovo, to se vidi i po registraciji kola, da se dan danas straže broj motora, mislim, to ne postoji, to je rezervni deo kao alternator, ili kao akumulator, to ne mogu Srbi komunisti da shvate. Ovaj, jer je to opet neka duboka država nam naredila. Ja ne znam stvari ko ti to naredio, koga to više zanima. Ali, ovaj, znači, oni prođe skener, koliko imaš, koliko je težina, koliko je veličina, i bitno sam bitno prođe skener, a pare se držao, smo držali tu u Ljubljani u kešu, u džepu. I sad hoćeš da jedeš, ovaj, vidjeti se pizza i možda pola dva naručeš hranu da ti donesu od zgrada, imaš ono dva, tri ona flajera, koja hoćeš i u dva sata stiže klopa, svima što koliko imaš love kod sebe, znači kod sebe su pare ne bi mujalo da ovo do ono, sve su oni to tako uprostili. Ovo, u Nemačku sam bio isto u više gradova, ovaj, ali tamo ti već ono malo više nacistički sistem je ostao, i oni jesu nacisti i zato jeste taj red i to sve i takvi su, ono, tamo je baš tvrda igra. Ono, nije kao mađarski te komunistički zatvor, jer ovo je, ali onako, znaš, ono kombinezoni, sve strogo ovamo, ono, meni nikad nije problem, ja sam mašinac i ja mnogo dobro i radim i to sve, tako da meni nije problem, ja samo budala se da učeli i kao ne idu nigde, ovo je, mnogo ti brže prođe dan, imaš privilegije, imaš duplu hranu, imaš platu tri glave, 300 euro, otprilike u Nemačkoj ti je plata mesečna, za 260 euro je bilo za mene, ja sam u Bravariji, a 300 euro su ti za strugare, i tako, to nije malo. Ti možeš, od toga ti daju pola, a pola ti ostavlja kad izađeš, tako ide tamo. I ovaj, i onda ovaj, lako ti prođe, mislim, to i vreme ti prođe i radiš, tamo si slobodan, si na otvorenom, si ideš tamo vamo, to je mnogo bolje nego biti u sobi.
po meni, mislim, sad neko ne voli da radi, neko neće, neko ima svoj ono blej u četiri zida, bolje mu je. Ali ovaj nemačko zatvori su mnogo, mnogo tvrđi nego i ovaj, a u Norvešku su ono najmekše, tamo ste, prvo ideš u neki taj kao zatvor, a posle toga se ide posle godine dve, ono kad ovaj, ide se u one kuće, da se na otvorenom skroz, dvoje, troje ste u kući, od ne znam 100 kvadrata i tako, to je tamo, tako je to. I onda to, kao to ti je ta resocijalizacija na slobodi. Samo što ne možeš, znači ne nisi u gradu, nego si u nekoj prirodi gde, pošto je ona velika zemlja, malo stavnika, i onda oni idu, ovaj, i onda se to, imaš da pecaš, da ovo, da ono smešno, baš smešno robija. A ovaj, da još, pa kod nas, ono sad su malo počeli renovirati te CZ, i sad zadnji put kad sam bio isto, pre dve godine, ono već se malo se to poboljšalo, ono 2000-ih i to ne da ti bog. Ili, mislim, ovaj, zabela je to. To je jezivo. I dan danas. Ali ovaj, to već neko mora priča koji je bio, ja nisam bio zabavljen, tako da mora priča za CZ. Opet sam bio privilegovan zato što sam održavao kola Ministarstva za izvršenje krivičnih sankcija, pa sam imao neke privilegije, ne ništa posebno, sam nešto nosio ono, ali opet sam imao najbolju sobu, najveću i radio sam tamo i imao sam ono dva puta dnevno to širenje, to sve, tako da mi je, kad sam bio slobodnjaka, kad sam bio ovako u pritvoru, opet me zna ceo CZ i tako da mi je to bilo okej. Okay. I promenili su sada i uveli su i struju čak u ćelije i šta ja znam, televizor mora da ima tim zato što ih pritiska Europska unija, ne zato što su oni dobri, nego zato što tako to mora, to je neki zakon kao osnovne ljudska prava koje imaš. Tako je to sad. Jesi imao neke situacije u zatvoru, neke, ne. Da se kačio s nekim? Ne, zato što ovaj, u Nemačkoj jesam, zato što ako možda ako neke buke i to klasično, ali ovaj, a ovde, ovde je bilo, uvek je bilo, to su uvek bile male ćelije, mislim, sa malo ljudi dvoje, troje i to, to mislim, ekipa koja dolazi uopšte zatvore, to je jezivo kad ono neki narkoman i šta znam, neke budale. Tako da nikad uvek sam bio superiorni, odnosno na njih, tako da nisam ni mogao se kačiti, mislim, to se jasno definiše ono šta je čija obaveza u toj ovaj, zajednici, toj maloj vašoj, i da se to ispoštuje samo. I nikad nikog ne bi ni maltretirao, niti sam ne dozvolio da mene neko maltretira, niti je, niti bi, znaš, ono, uvek da to sve bude korektno. Sada, to sad, tad, što se čuje te priče, to uvek neki dan je neko cinkaroš bio, pa je došao pao tu, ili je možda kad narkoman, možda je pravi neke probleme, pa ono on možda ima problem. I to je, to sam vidio 100 puta, ali ovako, a druga stvar, to se sankcioniš, on me ih ove smire tako što dobiješ samicu, mesec dana, dva, to niko neće. Mislim, mnogo loši uslovi. I, ovaj, i onda se to onako, da kažeš, i nije više ni to toliko prenatrpano kao 2000-ih pričao za CZ, gde je bilo po 20 ljudi u jednoj ovaj, ćeli da mogu da budu 5 ili 6. Pa to je onda tenzija uvek. Ovako sad je sve to već ovaj, po nekim normama Evropske unije gde to sve pristoje. Mislim, normalno ti u Nemačkoj ti je norma da bude sam u sobi. I to tako mora bude. Mi su se izvinjavali jednom u Nemačkoj kad sam isto bio, što da si bilo, treba da bude nas dvojica, a bilo, ja sam došao treći. A imaš 4 kreveta, ali ne sme da bude preko dvoje. Ne sme. Oni su se izvinjavali, nemaju mesta, bio mali zatvor. Mislim, naš ovo. Znači, te priče, ne znam, o silovanjima u zatvoru ima, i ostalo. Ima sigurno, i pričao je moj drug što je sad opalio 5 godina, što je sad izašao. Ovo je sad izašao, isto priča to. Da, ali se, mislim, ovim pričao konkretno da su dvoje, da su dva pedera imali neki odnos iz homoseksualaca, da kažem. To jest, on je dobrovoljni seks njih dvojica, a sada verovatno ima silovanja onih metlama i to ne nečime, ali to, ovaj, to mora opet neko priča koja je to čuo i ko zna 100%, ja ti kažem, nisam bio ni u Zabeli, ni u Mitrosu da bi mogu da pričam o nečemu što ne znam, ali da su grozni uslovi sve što su mi pričali moji drugovi, ali to su opet priča koje su meni pričali, ja to ne mogu da pričam, ali sigurno se dešava ne toliko masovno i zavisi koliko su to, koliko to dozvoljavaju čuvari i koga maltretiraju. Da je to neki pedofil, da li je ovaj, da je naš, zavisi opet koji šta je. Ne može da siluju nekog mangupa, nego zna se koga i zašto. Mislim, razumeš, to je neki kodeks, to se zna. Drugo, to su bolesti, to su ljudi koji su osuđeni na 20, 30 godina, koji nema ništa da izgube, a i kome zatvor, koji samo u zatvoru i znaju da žive. Mislim, to već posle 3 godine prolupaš, to je sigurno. Već je ono, što ono, drugačije se žive, ono, 10, 15, 20, to je, njima je neopuče kad izađu, pa ti kad izađu posle 20 godina, sad leteće kola po vazduhu, mislim, razumeš, ako bude neko izašao od ovih. Mislim, vremena se mnogo brzo menjaju, pre 100 godina se ništa nije menjalo, a sad se promenja se iz molske kola u parnu mašinu, pa opet nismo imali ništa, pa u dizel mašine, a sad smo došli da iz godine u godinu se to tako skače napredak tehnološki,
i sunovrat ljudske moralnosti, da, da je to nevjerovatno, tako da se menjaju brzo stvari. Znači, nije više ako pre. Što, što smo i sami, mislim, prisustvojimo tome. A da li si imao nešto ono tipa da je bila neka pobuna ili da se bodu noževima? Ne, to, to, to možda u Grčkoj, vamo namo, to u Nemačkoj, to u Nemačkoj prvi nisam ni čuo za pobunu nikad. Ovde su bile ti 2000, ja tad nisam bio, tako da ja to nisam tome prisustvo, to ne mogu da kažem, ali to je, to je mnogo gadno, znaš, kada se, to se ne zna koga i zašto, ono, bodu se noživim i to je drama, posete, ono, kada upadne posle policiji, to, to, to je problematika, ali nisam tome prisustvo, ne mogu o tome da pričam, to već neko ko je prisustvo, i to je pitanje koje je prisustvo, mislim, ja ne znam. A kako te prihvate, kako tvoji prihvate da si ti u zatvoru, da li ljudi tu gube i brakove i prijateljstva i komšiluk te gleda ono kao jednom u zatvoru za ove kriminalac i ostalo? Pa, pošto ovo sljedečka ova naša komunistička zemlja, već si ti pričao da u Nemačkoj imaš ono, mislim malo ću digresiju opet da, da ovaj, uradim jednu malu, tamo kada se slupaš i ubiješ nekoga, a dokaže ti veštak da nisi mogao da izbjegneš to, bez obzira da si išao 150-50 ili ono, ti nemaš nikakvu krivičnu odgovornost. A kod nas, brate, udariš, na, udariš čoveka na autoputu koji pretrčava, tebi se piše krivična prijava, ti ideš na suđenje. Kod istražnog ide sve uredno sudije kod sudije i onda te ne bi te ono oslobodili. Možda. Možda. Jer ako se to kaže tipa da je 80 bilo na Dušanovca, ti si išao 100 i ti se udario sa 100, to je pitanje da će te osloboditi, će dobiti uslov. A to se uopšte ne polemiše u Nemačkoj da ste nekog ubio na autoputu ili nisi. To, to je kao da si jedan zgazio, koga bi to briga. Kao crnca u Južnoj Afričkoj Republici. Koga to, koga to, ko te to pita. Znači, nisi, znači ne zanima tako. Danas to je taj komunizam. A, ovaj, a što se tiče tog, tog pitanja za, za, za porodicu, to sve ja nisam nikad tako dugo bio da bi ja mogao, moji su zatvoreno 4, 5, 6 meseci, to je smijurija, samo budali idu zatvore, mislim, ja uvijek sam se trudio da, da se to izbjegne, pa sada neke male greškice te dovedu dotle i ne, naš ono, možda i u sam start možda loš advokat i šta ja znam, ili neka jednostavno propust u, u adresi, to pa te ono bez veze budeš mjesec, dva, tri, ili ko što mama iznameštala, bez veze ova bivša devojka koju niko ne zna ni zašto, pa sam bio dva mjeseca, kad se ne nadaš, ali generalno to ni ti neko znao, moj komšiluk, kada se znao, od koje znaju sad što sam ja bio mjesec i po dana preko. Da sam bio preko, ili sam bio u zatvoru, sam bio u Americi, mislim, ili sam bio u Češkoj, ko to zna. Mislim, to niti ja to nešto krijem, ali to jednostavno moji ortaci znaju. Ali to su toliko, evo, moj drugi izašao sad, brate, posle 5 godina Izabele, eto, živi zdrav radi, brate, ono šta, on me počeo da rade za šljaka, nešto, šta je radio, radio, šta je pogrešio, pogrešio, oduvo je svoje, ispoje glupo i to je to. Ima kuće ženu, decu i ženu, dete i radi, šta sad, mislim, nikoga ne osuđuje, mislim, ga kažem, samo ga osuđujem da je degen. Da je ispo budala, ali ništa drugo. Mislim, to je meni, možda ga suđe neka porodica njegova, nešto, možda žena možda to osudi zato što si ostavio ovaj, da se bori sama, puci u braku i to je tačno i varaju se, žene varaju odmah, normalno i šta ja znam, tako da to zaočekivati. Onda posle toga izađe opet drugi problem, ako neki muškarac koji to malo ispita da ga, ili ga ili provali da ga varala, pa onda opet onda dođe do nasilja u porodici, ili možda to čak i do ubistava i to opet vodi u propast. Tako da to, to je loše i loše za porodicu. Ne kažem i to treba, ne preporučujem nikome da se bavi kriminalom, eto kao ono javno da kažem, zato što nek se svako bavi kako i čemu može, a ako se već bavi, nek se bavi da, da ne, nema problema sa zakonom, mislim da to izbjegne, ali sad opet ponavljam, vremena su se promenili sve teže i teže. A drukare, sigurno si imao posla s njima. Pa, od 13. godine. Cinkaroš je uvek bilo i sad, samo što sad svi sami sebe cinkare preko telefona, uglavnom. Sa tim, i sa Instagramom i sa eksponiranjem. Ko ne budala carnik, onaj što se sad ono što koro se vuku po novinama. Mislim, ako je to tačno, nego ovi, ovi naši ovi odvratni kuriri i te glupe novine, ono osuđuju ljude unapred, da ne znaju da to, zato ih ovi tuži dobiju pare, zato što ne, to što je neko optužen, to ne znači da je kriv i da ćemo se dokazati. Ili ko što su rekli za Marjanovića, ovog, ovog ne znam ni ko je taj, ali razlači se po novinama, pa kao da je, ili ga sam već zovu, dojuče su ga branili, da što kurir mi stalno čita kurir, čitam danas, čitam malo neke ustaške novine, vam ono svaki dan pročitam više, čitam i ove izdajnike, ove nova i to sve te gluposti, da bi, znaš, onda ti pokupiš između redova šta se sprema i šta se dešava. I blici, šta ja znam, te gluposti sve, online.
I ovaj, dojuče mi je bio ono kao, da kažeš, neki heroj i ovo ono, a sad je sutra na naslov ubica. Mislim, razumiješ, nemoš nekog da zoveš ubicom, da li jeste, nije, to će, da, on nije pravosnažno, on jeste na prvostepenu, on se žali, dok ne pođe žalba, dok ne pođe, ne pođe ja u zakon, meni deda bio tužilac i stalo sam imao problema neki sa zakonom, znam jasno sve kako je, mislim, svako zakon se malo i ole bavi time, ne možeš nikog da optužeš, da ga nazivaš u novinama da je ubica, a nije pravosnažno osuđen. Jeste na prvom stepenu, ali ima pravo sa žalbe. Sve dok ta žalba ne prođe, u smislu da će se oni žaliti ili da će da on ovaj, da mu prođe ta žalba ili ne prođe, ako ne prođe, onda ti možda pišeš tako. Ali to su naše novine i tako oni, ovaj, tako da ne može se osuđuju ljudi, osuđuju se samo one, mislim, znaš, ono, možda neki mali sredin, nemojte sve, a koga to više zanima. Ljudi me ne znaju, ono, da sastaju kraj s krajem i da gledaju svoje probleme. Ali generalno ovaj propadaju ovaj porodice, da, brakovi da, a ne porodice, mislim, porodice niko se neće odreći nikoga, osim ako nikome ovaj krete što ubio u Cetinju, pa sad je ostao živ, mislim, ono, debilo, ali dobro, to je to neka magija, ili je, brate, čovjek odlepio, to nikada nećemo saznati, mislim, to ne može nauka dokaže, ali šta je bilo, u svakom slučaju, prekid filma je dobio i pobio to kestirno nedožne ljude, to je tragedija, tako da tako čovjeka će se odreći i porodice. Ali za neke gluposti što si radio ili u mladosti ili neke greške ili ti narkoman i onda ovaj, nemaju tih nekih, ali znam opet ponavljam, žena i deca su ovaj problem. To jeste žena, a deca su ovaj tu. A su ti nudile službe nekad da sarađuješ? Nisam, prvo ne bi nikada ni prihvatio, ja, onda bi to automatski kao da si cinkaroš. A drugo, ovaj, nisam ja taj kalibar uopšte, da ne mogu sad pričati gluposti. Ovaj, a drugo, koja je služba? Koja je ova naša? Ova. Što, mislim, koja je služba? Služba je bila DB, državna bezbednost. I to je bila jaka zemlja. Ova služba, da je neka služba, Hašim Tači bi bio ubijen kad je trebalo. Mislim, ono, 98. 7. 6. A ne, ovaj, itd. Da ne, sad ne pričam gluposti. Ono, ja, da sam ja država i da sam ja taka služba, to bi se radio. Time bi se bavio. A ne se bavim kriminalcima na ulici što su ubijaju i da dolazi, kod Marjanovića dolazi, ovaj, oni koji su dolazili tamo i to. I da se to različi po novinama. Ozbiljna služba se bavi sa ozbiljnim stvarima. A ne sa nama. Mislim, to je cela poenta. Ili kao sad kad su neki klanovi, šta ja znam, ili neke velike, ili pošnike droge, šta ja znam, to je logično. Ovaj, gde opet ugrožava interese države, pošto svaka država radi s tim. A opet se ovaj kao šokiraju nešto, kao naše su, ne znam, tonu heroina, onda kad su svrgnuli slobu, ovaj, 2000-ih baci, pa to je normalno, to, a to svaka država radi, a to ljudi, kao kažu, kao da smo mi sami u kosmosu, to ljudi ne mogu prihvate da mi ne možemo budemo sami, da nešto radi država što kao ne treba da radi, ali to tako svet funkcioniše, to je jasno, mislim, nema tu mnogo priča, ali meni niko nema ni zašto mi nudi, šta mi nudi da ih vozim brzo, šta, mislim, razumeš, u šaki. Ovaj, ja snajperista nisam i nisam to kalibra što bi mi trebao da ovaj, niti bi ugrozio moju porodicu i moje biznise koje sad imam normalne, to sve ovaj, pošteno, mislim, imam firmu i ovde čak 20 godina i više, tako da ja sve što sam rekao, to je ono što je bilo i što se radilo da bi preživao i da bi prošao to sam u Nemačku, što opet nije lošo u jednu ruku. Ništa toga nisam napravio, niti sam nekada napravio neke milione, neke kuće, ali, ovaj, ali jednostavno sam prošao mnogo toga i video sam. I video sam i ovu stranu i onu stranu i sve što treba, znači to nije lošo. Za neko ko to možda iznese uopšte na svojim plećima. Hvala ti, Diko, što si bio naš gost. Hvala vama, kao i uvek. Vidimo se ponovo. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.